za Marker govori Vladimir Barović, profesor Filozofskog fakulteta u Novom Sadu na predmetu izveštavanje u kriznim situacijama. Profesore Baroviću, dobroveče i hvala vam što govorite za Insider televiziju. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Na osnovu svega ovoga što smo imali priliku da vidimo, da li vam teroristički napad u subotu liči na jedan dobro organizovan čin iz nekog centra vehabizma ili na individualni čin konvertita koji je na taj način želeo da se dokaže u verskoj grupi, ako se uopšte može nazvati verskom? Pa mi u ovom momentu to ne možemo znati sigurno. To je veoma veliko pitanje. To će istraga pokazati da li je to organizovano ili je to neki individualni čin. Meni liči na organizaciju, jer vi imate ovde neku logistiku. On se prebacio, došao je do Beograda, imao je observaciju pre svega sinagoge, onda je video da ima tu policije, pa je odlučio da napade izraelsku ambasadu. Znači imao je određenu organizaciju, čak evo videli smo i sa suprugom se oprostio tom porukom gde je rekao da on šehidi, kako oni to kažu, odnosno planira da postane tako mučenik na Allahovom putu, odnosno da pogine u tom njihovom tumačenju tako za veru. I možemo reći da je ovde bio element organizacije, s tim da treba imati rezervu pa vidjeti ako je organizacija, on imao kontakte sa nekim drugim pripadnicima vehabijskog pokreta, treba vidjeti dakle da ko je njega instruisao, koga je inspirisao, koga je poslao ili je on to odlučio na svoju ruku, eto kako bi na neki način predstavio se kao pravi šehid u tom kontekstu. Tako da su to veoma, veoma važni elementi. I sa druge strane, interesantan je izbor oružja. Ja mislim da nije on slučajno izabrao baš oružje koje je široko dostupno. Zašto? Pa zato što je sajt Islamske države kao i mreže, društvene mreže koje je Islamska država koristila, upravo preporučivala svojim pratiocima, svojim na neki način poklonicima da u terorističkim napadima koriste široko dostupno oružje, kao što je hladno oružje, kao što su razna vozila, pa evo i samostrel videli smo za par hiljada dinara je uspeo da kupi na slobodnom tržištu, u slobodnoj prodaji, što opet govori da nije bitan za terorizam samo oružje, nije bitan taj aspekt, već je bitan motiv, znači motivacija koju je on u ovom slučaju imao da bi izvršio taj teroristički napad. Zaista jedna ovakva stvar koja videli smo svi itekako utiče na naše građane, itekako utiče na svest ljudi, a evo sa druge strane sad se postavlja pitanje zašto imamo policiju sa dugim cevima, pa vi ste videli da je on odustao od terorističkog napada kad je ispred sinagoge video da ima policije. Što dovoljno govori da je to redovna procedura u svim evropskim državama, u svim svetskim državama, kada imate ovakvu situaciju da imate policiju sa dugim cevima, naravno, ispred svih ključnih institucija, odnosno bezbednosno interesantnih institucija koje mogu biti meta napada. Koliko smo onda uopšte bezbedni kada je reč o eventualnim daljim bezbednosnim pretnjama? Pa ja moram reći da je kod nas, nažalost, na dosta niskom nivou nivo bezbednosne kulture. Bezbednosna kultura je veoma važna. Ona mora na neki način da se uči. Mi smo nekada u socijalističko vreme imali taj sistem društvene samozaštite, pa je to bio eto neki podsmeh, to svi su se nešto kao sa tim šalili. Međutim, to je jedna ozbiljna stvar. Vi morate i sada imati, ne samo zbog terorizma, mi imamo u neposrednom okruženju, dakle, jedan rat u Ukrajini koja nije tako daleko od nas, imamo rat na Bliskom istoku i širom sveta, razne sukobe. Moraju naši građani znati šta da rade, na koji način se zaštite, kako da prepoznaju bezbednosne pretnje, a takođe u sve to treba da bude ne samo država uključena, već i nevladin sektor, odnosno organizacije civilnog društva koje se bave bezbednosnim pitanjima i izazovima i treba da edukujemo naše građane i građanke u tom smeru. Pazite, mi svi pričamo o bezbednosti kada se dogodi ovako jedna tragedija, jedna strašna stvar, jedan teroristički napad, i onda svi pričamo o terorizmu. Ali kada nema toga, treba da se pripremamo, treba da znamo kako da reagujemo i treba naše posebno mlade ljude, pa i sve ostale građane i građanke da u tom segmentu i itekako edukujemo, pripremimo i da znaju kako se ponašaju. Ono što se svi pitaju prethodnih dana je, dakle, ako su teroristi praćeni, kako su uopšte mogli da dođu do izraelske ambasade, je li u pitanju propust rada institucija po svemu onome što smo mogli da čujemo? Pa definitivno, ako su teroristi bili na merama, kako to kažu, bezbednosne službe, oni, jednostavno mi nije jasno kako su mogli doći do tako važnih objekata koji su pod neprekidnom zaštitom, fizičko-tehničkom zaštitom, oni da li su bili na merama fizičkog praćenja, da li su bili na merama, dakle, tehničko-tehnološkog praćenja, da li su im slušane, dakle, razgovori, poruke koje su razmenjivali, elektronska pošta i sve ostalo što se, naravno, u svetu radi sa bezbednosno
jednom tako interesantnim osobama, tako da definitivno se radi o propustu i to treba ustanoviti na koji način se dešava. Taj propust, naravno, moram reći, evo, 7. oktobra prošle godine smo imali propust najbolje organizovane i po mnogim procenama i najozbiljnije obaveštene bezbednosne službe na svetu, to je izraelska, dakle, oni su imali veliki teroristički napad. Kod nas se ovo dogodilo, treba ustanoviti kako je došlo do toga, jer, pazite, ipak su to bezbednosno interesantna lica, znači osobe koje su već bile na merama, lice koje je izvršilo teroristički napad se družilo sa ljudima koji su osuđivani, koji su, dakle, zaista imali problem sa zakonom baš u tom segmentu terorizma i bezbednosne pretnje, tako da zaista to treba istražiti i videti gde su propusti da nam se u budućnosti tako nešto ne bi dogodilo. Ovo je zaista ozbiljna pretnja koja, ja ne znam šta bi se dogodilo, recimo da je terorista uspeo da oduzme od pripadnika žandarmerije, naravno nakon što ga je onesposobio oružje i sa vatrenim oružjem kako bi se zlo moglo da napravi. Tako da zaista ovo treba da nam bude jedna crvena lampica koja se pali i da vidimo na koji način treba da država reaguje i naravno bezbednostne službe i bezbednostni organi u, na neki način obračunu sa terorizmom. Profesore Baroviću, hvala vam što ste govorili za Insider televiziju. Hvala vam. Za Marker je govorio profesor Vladimir Barović iz Novog Sada.